Vidiš, vidiš. Vidiš, vidiš. Džumbuz Buraz u regiju je stigo, na Balkanu prašinu je digo. kažu da cool youtubere traže Video star Buraz, Ajme lažeš. i kažu da pomažu, da filmiće prikažu, poglede dižu, fanove nižu. i još se zalaže da sponzora traže. Fakat ne lažem, google Džumbuz da ti to kaže. Vidiš, vidiš. Ova dva lika mene stalno tlače, u svoje filmiće mene uvlače. Glumim, kamerman i tekstim pišem, ja stvarno ovak nemam više. Dečki minute pri kraju, pošaljite video dok prijave još traju. Skečen humor, to je naša brija, ovo je